Posle njene priče u Srbiji, nekako više ništa nije isto. Pomerila je granice i lepotom i talentom, ali najviše hrabrošću. Prva je srpska glumica koja je odigrala glavnu ulogu u ruskom blockbusteru, ali je i prva u Srbiji koja je javno otkrila da strah ima ime i prezime. I to ne žrtve, već zlostavljača. Kaže da je tek čekaju velike stvari kako u poslu, tako i u životu, jer samo onaj ko je hrabar može da ostvari sve što poželi. E, ta hrabra i odvažna devojka je moja gošća, Milena Radulović. Dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, hvala. Znaš šta, dugo smo te čekali. Mislim, ja sam te baš dugo čekala, evo, dočekala sam te, ali čini mi se da je nekako morao da postoji povod. I da li je nešto što je možda i najveća stvar kod srpskih glumica, a to je da igraš glavnu ulogu u ruskom blockbusteru, jednom od najskupljih filmova tamo, potpuno bacila onako u drugi plan tvoju aktivnost, apropo svega što ti se dešavalo u prethodnih nekoliko meseci? Jel misliš da smo dovoljno ozbiljno shvatili i razumeli šta je to što si ti napravila u Rusiji? Da, svakako. Mislim da, mislim, to je sada posle svega ovoga što se desilo neizbežno da će se, s obzirom da je ovaj moj prvi izlazak u javnost posle toga, isključivo vezan za promociju filma. Ja moram da, kako da kažem, predstavim taj film, a svesni smo sada da to nije, da je neizbežno da se te teme prepliću, ali ne, mislim da jeste. I drago mi je, tvoje kolege i ti stvarno divno govorite o ovom filmu i meni je uopšte drago da je taj film stigao do Srbije. Ja dok smo ga radili sam se strašno nadala, ali nisam mogla da budem sigurna. A od koga je zavisilo? Od distributera, ja? Pa od naših distributera. Od naših distributera. Dobro. I kad si shvatila da će doći u Srbiju? Pa skoro, relativno u martu, februar u martu, nešto tako sam saznala da će to biti. A kad si ga snimala? 2019. na jesen. Dobro, znači kada je bilo ništa od korone. Da. Tako da smo predvideli ovaj... A je li istina, mislim, da li je istina, tvoje kolege koje rade u Rusiji kažu da je tamo veoma jednostavno. Mnogo castinga, mnogo glumaca, mnogo glumica, pa ako te sreća hoće, hoće. I ako prođeš, prođeš. Tačno, ali tako i ovde. Samo što, da, pa jeste, nema toliko castinga i toliko glumaca i manje ima tih krugova. Kraći je put, doduše, od castinga do dobijanja uloge, ali... Kako si ovu ulogu dobila? Na castingu? Pa da, na castingu. Kako? E, to vidiš, to nikad nisam ispričala. Ajde, ispričaj. Ja sam, Balkanska međa je prošla, prošla je odlično i ja sam odlučila da Rusi moraju da saznaju da ja pričam ruski, jer niko ne zna. I odlazim tamo, pozivaju me na neke castinge, svi oduševljeni što pričam, jer su očekivali da je to neko sporazumevanje, pa ćemo to da nahujemo posle. Međutim, ja dolazim, pričam ovako, skoro kao srpski, ako ne... Od koje godine pričaš ruski? Ne, skoro, ja sam za 4 godine došla. I sad oni su već, tu kreću se otvaraju, kreće da ta priča kruži i ja odlazim na 2-3 nedelje samo na castinge, to sve vreme. I dolazim na casting za Super Deep, uopšte mi nije jasan žanr, nikad nisam gledala i uradim jako loše. Mislim, u mom nekom, moje lično osjećanje je bilo, baš sam bila loša. Međutim, ja kažem, nema veze, mislim, sad nema veze. Uradim sve vreme casting drugi za film Led 2. Dobro. I ja, a na tom castingu, po opet nekim mojim merilima, ja kao, sve to ide kako treba. I 5 krugova ja prolazim na Led 2 i sad dolazi do između mene i te glumice da oni na kraju biraju nju. Neka ruskinja. Da. Poznata i sveta, to je bilo. A umeđu vremenu ja dobijem poziv na drugi krug za Super Deep i ako se iznenadim, pošto sam stvarno baš loša bila, i tad ga uradim okej. Dobijam poziv posle meseci i po dana kao to je to, neće dalje, pošto ja sam navikla da mora 5 krugova, ne može 2. I kad smo se sreli na kraju svi, cijela ekipa, ja kažem, pa kako je moguće da sam onako skromno, kao ja stvarno to kao, baš kao najbolje uradila kao od svih, pošto nije baš, nisam se osjećala tako.
I oni kažu, pa ne, da, bila si nam kao u užem izboru, ali naše kolege rade led i mi smo u stvari pogledali sve tvoje castinge iz leda gde sam ja prošla i mi smo tad shvatili kao da ti možeš sve i u stvari smo te uzeli preko ove uloge koju nisi dobila. Da, preko drugog castinga smo tu. Gde sam ja u stvari sve vreme se osjećala jako sigurno i kao ovo radim kako treba. I eto tako. A u stvari šta ti je bilo čudno? Što je ovo kombinacija trilera, horora, naučne fantastike, nečega što u stvari u Srbiji kao žanr se i ne radi često, da ne kažem veoma red. Pa i to, zato što uopšte nije ta, učete neka emocija koja nije tačna i precizna, nije imao ko da nas nauči. S druge strane, te scene koje su bile na castingu posle nisu bile za film, meni je toliko bilo teško da naučim taj tekst. Jer su oni stavljali te kao mnogo naučnih tih. I onda ja googlam uopšte šta je, da vidim o čemu pričam, a tek onda mi je teško da sve to provučem, a malo vremena imam, pošto oni vole tako ti pošli dva dana pred i sve. Tako da sam ja jedva savladala sve te naučne... Taj tekst, uopšte i kontekst, razumem. Ali je li casting drugačiji u smislu da je zahtevni, da je duži, da je više ljudi na castingu u odnosu na Srbiju? Da, mnogo. Mnogo, jel da? Pa mnogo je veća zemlja, veća konkurencija u tom smislu. A recimo ovaj film Super Deep, koji je budžet? Znaš? Da, znam, 2 miliona. Pa dobro, ali to je, mislim, nije to mnogo veći budžet od naših budžeta. Pa da, ti si rekla, pa nisam tela da, ako već nismo ulazili nikad u budžet, ali rekla si jedan od najskupljih. Nije, da. Super Deep je upravo tamo bio jedan eksperiment koji su kreatori, producenti želeli iz svojih ličnih afiniteta da naprave. Ja sam na osnovu svog nahođenja, dakle, meni ono deluje skupo što... U stvari nije, više je, na primer, mnogo se tu uštedilo, što je interesantno takođe, što je film rađen potpuno tim retro metodama, zbog vremena kom pripada, to su 80-te. Te ove sve specijalni efekti i tako dalje nisu rađeni kompjuterski, što je jako skupo, nego su rađeni realno. I onda su jedva našli ko uopšte to i dalje radi. I to je, na primjer, bila ekipa fenomenalnih mladih, čak i mlađih od mene, ljudi koji to vole. Tako da su se tu u stvari našli ljudi kojima je to bila strast, taj žanar i sve, koji su želeli da to uobliče, da bude što bolje. Inače, da se sve naplaćivalo kako treba. Pa ne, i to, i da je bilo, ja mislim da je interesantno reći da tu jako malo ima kompjutera. I što je baš interesantno. Pogotovo za ovaj žanr i pogotovo za današnje vreme. I u Rusiji oni vole ovaj kompjuter. Ali me interesuje, dakle, kraj i početak je snimljen po nekoj tvoje zamisli, je li tako? Pa da, ta neka veza početka i kraja. Ja sam... A kako si došla do toga da kažeš imam ideju za vas? Pa zato što sam se pripremala, s obzirom da ne znam žanar, i bila sam svesna koliko moram da shvatim i da radim. Pa sam onda pogledala sve filmove tog žanra, Osmi putnik, Prometej, Gravitaciju i sve tog tipa. I shvatila sam da i Stvar, pošto su njima zaista ta Stvar Carpentera i Osmi putnik bili najveća inspiracija. I onda sam shvatila da nam je scenario kao da radimo Stvar, a to znači da su svi likovi jednako važni, pa situacija do kraja, kako ono, kao 10 ljutih gusara, pa kao ostade ih 6, 5, ovo ono. A da je ipak Osmi putnik koncentrisan, da je to glavni lik, heroina i tako dalje. I da mi u stvari ne možemo, ako je ne izdvojimo malo tim početkom i krajem, da se samo dogovorimo šta radimo. A ne kao ti si, od početka je bilo to, sve radimo kao da je ona glavna, a nemamo kako. Osim da snimaju samo mene, što je opet glupo. Tako da sam ja u stvari tako rekla, mi kao imamo ove dve inspiracije, a vi biste oba, a radimo, nije dobro. I onda su oni sa njima kao dopalo, što sam ja tako štreberski došla. Pa dobro, super, da. A kako se štreberski uopšte snima film u Rusiji? Bio mi je skoro Bosiljčić i on je pričao i on radi velike projekte u Rusiji. I onda mi je rekao, nekad se desi da dvojezično snimamo seriju. Jesi ti to radila? Upravo, da. Stvarno? Da. Kako to izgleda? Pa... Mislim, šta, snimite jednu scenu na jednom jeziku i onda... Odmah na drugom, ja? Da. Pa mislim, pa koliko imate dublova onda? Pa, Rusima overtime nije... Nije problem, ja? Nije problem ni finansijski, a ni psihološki. Tako da je nama u stvari teško da shvatimo da... Nije radni dan više 12 sati, nego 15, 17, 18. A u stvari, bar ne, ali meni ti učiš neka dva scenarija, ja? Da.
Pa kao da, da, kao to je potpuno normalno, ja? Pa nije, ali oni su bili svesni, s obzirom da je želja bila od početka, pošto je Super Deep u stvari bio ceo eksperiment jedan, i tog žanra, i znači svega, i svega što su oni želeli da urade. I od početka su imali tu ideju da taj film bude međunarodni. A mnogo je teško prodavati, pogotovo za bioskope i na tom višem nivou, ne televizijskom samo, film koji je komercijalan, znači nije autorski, na neengleskom jeziku. Tako da je to od početka bila ideja i zato smo to i radili. Ja sam imala dva scenarija. Na koje tržište ideš sada? Pa on je prodat svuda. Svuda, jel da? Cijela Azija, treba još Kina da se zatvori. I tamo će ići na engleskom, jel? Da. Kina će kupiti rusku verziju, jer to se njima... Mi smo kupili rusku. Pa zato što mi volim, mi smo ti prijateljski narodi. A ne, Velika Britanija, Nemačka, to je sve već prodato u engleskoj verziji. Dobro, ne, baš interesantno. I sad me interesuje kao... I Amerika, da, imaćemo u Americi, čeka se kraj pandemije da se otvore bioskop i velika produkcijska ili distribucija ili produkcijska kuća Shudder je kupila, tako da ćemo imati i premijere po Americi. I u stvari ćete reklamirati tamo kao nova Sandra Bullock ili Sigourney Weaver, jel? Rusi kažu Mila Jovović, ali znaš zašto? Zato što im je kao Radulović i Jovović. Između ostalog, tako su mi pozvali na casting. Kako? Zato što je, pošto ni Rusi se baš nisu bavili ovim žanrom do sada toliko, pa je i tu, slične su probleme imale druge glumice koje sam imala i ja. Dobro. I onda je, to je priča producenata, su oni rekli ovoj casting direktorki, nađi nam nešto drugo, nešto ne znamo. I onda su oni rekli, pa ona rekla, pa šta vi hoćete više, kao stvarno. I on je rekao, pa hoću mladu Milu Jovović, ili ako nema, zovi Milu Jovović. A onda je ona rekla, preko Jovović je u stvari, ona rekla, e, ima ova jedna kao Radulović. Da, preko prezimena se to spojilo i tako sam ja uopšte dospela na taj. Dobro, da, ali super, dokad je taj film u bioskopima kod nas, je znaš? Pa ne znam. Ne znam, on je od sada pa... Od sad pa dok je neophodno i dok je potrebno. Ali kada je reč o domaćem filmu, onda svi čekaju nekako da vide i tebe i tvoje kolege u Tomi, jer to je film koji će nekako sve one koji su živeli to vreme vratiti u neka, kako oni svi kažu, bezbrižnija vremena, a neke mlađe, poput tebe, upoznati sa vremenom za koje oni, recimo, tvoji roditelji tvrde da su živali verovatno fantastično u to vreme. I videla sam da si rekla da ti je ovo glumački uloga sa najviše izazova do sada. Šta je izazovno i kako napraviti dobru epizodnu ulogu u filmu? To se priprema verovatno potpuno drugačije u odnosu na glavnu ulogu. Pa da, da, sve. Meni se čini da je sve drugačije. Jel tu pratiš glavnog glumca, pa pokušavaš njegovu ulogu da dopuniš ili ne? Gradiš potpuno nezavisno svoje? Zavisi kako je napisano. Pre svega i kakav je odnos te dve uloge. I kako je napisano, u smislu da, evo, po čemu je Toma, osim po fenomenalnim kolegama, inspirativnoj priči i svemu ostalom poseban, jako često, ja to i kažem otvoreno, ženske uloge u Srbiji pišu tako da budeš glavnog junaka, sad zavisi koje si godište, mama, devojka, sestra, i onda se to neminovno, taj junak služi da bi nešto saznali o glavnom junaku, i te retko pišu baš karakter, ne koncentrišu se na to, jer se pisci nekako vode tim samo da se on, i onda sam ja rekla, pa da, to je to. I onda eventualno te neke kao uloge sa margina, to sad je jako popularno kod nas, neke eskorti, prostitutke, što je uvek kao, e, to uvek ima neki karakter, jer to kao nema veze sa tim, a ovo je sve nekako u službi. E sad, pošto je Toma stvarno izvanredan projekat, vođen izvanrednim čovjekom, Draganom Bjelogrlićem, sa izvanrednim glumcima, u glavnoj ulozi je Milan Marić, što svi već znaju, koji je neverovatan. Sve uloge, pa čak i ova, koja je naravno Tomina žena, treća. Jedna od. Jedna od. Su baš karakteri. Tako da sam ja imala potpuno svoju priču, jer je napisan fenomenalan karakter i nekako imaš i šta da odigraš i da domaštaš i da uradiš kad imaš
ko je ta žena. Ta žena inače postoji. Mislim, ona nije izmišljen lik i ona je živa. Jel znaš nešto o njoj? Jel te interesovalo kad si grandila taj lik nešto o Nadi? Jeste. I u stvari, pošto je ona Cetinjanka, imamo i neke kolege tu iz Cetinja i sve, pa sam pitala. Si se raspitivala malo? Jes. Jel bila zeznuta Nada? Nada najljepša bila. To su svi rekli prvo odmah. U Nada, kakva je bila najljepša. U stvari je Nada bila mis. Pa ne, da, verovatno. To ne znam da li je deo filma ili nije, ali svi kad pitaju za Nadu, svi kažu, o, ljepotica. E pa dobro, takva lepotica si i ti u filmu. Ali onda nekako mi se čini da je to sve sad, znači, filmovi u snimanje, ne znam, 2019. Moskva, pa onda se seliš malo u Srbiju. Šta si još radila ti ove prethodne korona godine? Beležnicu i Tomo. Bravo, da. I nije samo film, nego je i serija Toma nešto što je važno. I onda je Kao grom iz vedra neba u januaru izašla za nas, obične ljude, izašla u 8:30 uveče naslovna strana Blica. I da ti kažem nešto, dakle, ja kad sam videla na naslovnoj strani Blica tebe, ja nisam mogla da verujem da niko od nas nikada nije ništa tog tipa ni čuo u medijima. Kako si rešila da svoju priču ispričaš u medijima i da je suštinski izguraš do sudskog procesa? To je išlo obrnutim putem. Dobro. Ja pričam iz svog ugla, namerno, kako je nama to delovalo. Dakle, mi smo to videli u novinama. U subotu, ja se sećam, bila je subota uveče. Ja sam vrlo, kako kažem, odlučna bila da se to reši nekako. Tako da sam razne opcije u glavi i unutrašnje monologe prolazila. Koliko godina? Pa koliko. I svaki put, naravno, drugačije u zavisnosti od mog ličnog napretka i stava prema toj situaciji, koji se naravno kroz godine menja i sazreva. Ali trenutak kad ja odlučujem da to ispričam javnosti, pošto nije bilo, je zato što kada sam odlučila da ću prijaviti, dobili smo tu opciju, što svi treba da znaju, a to je da li će ta izjava biti anonimna ili će biti potpisana. Kada je anonimna, onda ste nekako kao ono, kao maloletno lice kada pišu neku vest, to su inicijali i godine. I s obzirom da smo javne ličnosti, ja sam prvo pitala, pa ako to izađe... I ako izađe MR... Biće jasno, da. I s druge strane, nisam uopšte želela da ne potpišem tu izjavu. Imala sam, kad je to... Uopšte, pre nego što sam shvatila će da izađe, ja sam rekla potpisat ću. Pre nego što sam ovo pitala. Jer mi je nekako bilo... neverovatno da nestanem punim imenom i prezimenom ispred svog iskaza. I nisam želela da uopšte to bude. Ja sam to... A si bila svesna? Mislim, šta ćeš napraviti? Ne. Ja sam samo... Kao ja hoću da izađem imenom i prezimenom. Da, prvo sam rekla potpisat ću, a onda je bilo pa to će izaći u novine faktički odmah. Na što sam ja rekla, pa onda je bolje da ja kažem šta imam da kažem, nego da to bude prepušteno na neke interpretacije. I ja sam konkretno o svemu tome što sam imala da kažem, rekla za Blic i Nedeljnik i nikada se ne bih vraćala nazad na tu temu. Niti mislim da treba bilo šta da dodaš na tu temu. Mene samo interesuje, dakle, interesuje me u toj ispovesti za Nedeljnik, dakle, u jednoj rečenici si nekako sve sažela. O ovome se ćutalo previše. O čemu se u Srbiji ćutalo previše kada je reč o mladim glumicama? Kada je reč o ovom tvom slučaju? Ovo... Jel si mislila na svoje godine ili si mislila na sve one godine, svih onih žena danas koje nisu radile to što si ti uradila? Tako je. I na to, mislila sam i na naš konkretan slučaj. Mislila sam na to što
je deo što mi viđamo u našoj profesiji. Ne mislim ćutalo samo sa strane žena i devojaka koje su u manjoj ili većoj meri, a grozan je ta imenica žrtve, već i na silne ljude sa strane koji posmatraju neku benigniju vrstu seksualnog uznemiravanja i neke mlade koleginice koja je studentkinja i ne reaguju jer za Boga on je takav. To je u redu. I na kraju, povrh svega, ovo sad ispada kao da je samo glumačka profesija pogođena time, a upravo ova lavina revolucija, kako to sada se naziva posle ovoga, što ja apsolutno nisam očekivala, govori o tome da uopšte nema veze sa glumom. Nikakve. Da. Nikakve, nego ste samo javne ličnosti. Svaki fakultet, svaki, tako je, zbog čega se ova priča čula. I zato kad kažem ovome se ćutalo previše, mislim da to ima veze sa svima, a pogotovo sa fakultetima, pogotovo sa školom, pogotovo sa mladim devojkama i ženama koje dolaze na svoj prvi posao ili na svoj fakultet, gde ih okolina neće zaštititi, a one će se osjećati, naći će se prvi put u nekoj situaciji na koju ne znaju da odreaguju. Pa ko zna da odreaguje na tu situaciju? Nijedna devojka, devojčica... Pa da, u stvari znaš već kad se nešto već desi, pa sledeći put znaš. Ali to što se desilo nekako ostane zauvek prisutno. Toliko žena mi je pisalo i težih i mnogo lakših slučaja, ono svakodnevnih. Jer svaka sad žena je vratila film svega u životu što je bilo neprijatno na trenutak ili što i nije... Pa jeste, znaš ti u mom društvu, evo reći ću ti iskreno, se mesecima polemisalo, analiziralo... Pričali svi svako o svom doživljaju prvog zapošljavanja, pa kasnije i ostanka na poslu. Dakle, čini mi se da će se žene ohrabriti da kažu, e, ja hoću da radim bilo šta u životu zato što sam dostojna i vredna u svom poslu, a ne zato što sam žena pa možeš da me gledaš na način na koji to tebi kao muškarcu odgovara. Znate kada dolazi to, znaš, ne da li smo, kada dolazi do tog osjećanja koji svi tako dobro pamte. Kada žena, naprotiv, ili devojka je svesna, na primjer, da kvalitetno radi svoj posao, da se spremila, da je dala sve od sebe, da profesionalno odgovori na svoj zadatak, a onda ga neko se usudi zbog svoje pozicije ili bilo čega, ili samo karaktera, ali često je odnos jačeg i slabijeg, znači nekog koja je da. Pa uvek skoro, da. Jer je jako udoban za jačeg. U tom trenutku, to je taj moment neprijatnosti koji mi pamtimo. Da ovo nisam zaslužila. Ovo je degradiranje mene kao osobe, mog rada, moje profesionalnosti, neko se to usudi da povredi, degradira, omalovaži tim ponašanjem. I šta postavljaš sebi? I zato žene to pamte, to osjećanje, jer smatraju da to nije u redu. A šta sebi postavljaš kao pitanje onda? Da li sam doprinela na bilo koji način svojim ponašanjem da mi se ovo desi? Da li smo tako žene učene u Srbiji? Nemoj da dozvoliš da ti se desi nešto tog tipa. Pa ako ti se desi, onda ćeš dobiti pitanja od sredine. Pa što ti se desilo? Kako si dovela sebe u situaciju da ti se to desi? Jesi imala... Apropo, ne, sad ću se vratiti opet na ovu rečenicu iz Nedeljnika o kojoj si citirala. Još je veći problem sve to, zato što ako malo obratite pažnju, retko se to događa iza nekih zatvorenih vrata, naravno i tu, ali to su neki ljudi, taj profil koji vrlo to... opušteno radi i negde tu pred kolegama, saradnicima, tu nekako je. I ti onda u stvari ulaziš u taj, ono što se zove psihološki gaslighting, ono, da li sam lud? Jer ti vidiš, ti osjetiš šta se dešava, pa nekako prvi nešto je kao sramota, kao da li sad to neko vidi, onda shvatiš da svi vide. Čekaj, ali pričaš i o svom slučaju, Aleksić? Ne, pričamo o ovome. Pričaš generalno. Pa ne, ovo se doživljava na poslu i drugi... Ne, okej, nego... Samo pričam da uvek postoji jako često okolina neka koja to odobri.
O tome je napravljena odlična serija, Jutarnji program se baš zove. Da, znam, gledala sam. Koju bih stvarno preporučila svima da pogledaju, jer zaista otvara vidike, a jako je zabavna. Postoji ta jedna okolina i društvo koje na to upravo ćuti. Pa zato što je takav. On je takav, znaš tako kažu. Pa da, ili ne bi ljudi da se mešaju. Zato ja kažem, o ovome se ćutalo previše dugo. Nije samo da moraju devojke, da mora o tome da se priča, da se pripreme. Naravno da mora, ali mora i društvo da se pripremi. A da li se pripremiš na taj strah od medija, koji postoji, sigurna sam, da li se pripremiš i na neku vrstu stida koja te možda čeka? Da li možeš psihički da se pripremiš posle tog javnog priznanja na sve što nosi javno priznanje sa sobom? Pa i na to da si samo dan kasnije ili dva dana po izlasku naslovne strane Blica imala bampere na svim novinama gde je izašla neka fotografija gde si ti, pored Aleksića, kao nasmejana. Ne znam zašto je ta fotografija bila dokaz, ali hoću da te pitam, da li si spremna bila na sve to? Da, apsolutno. Jesi, jel? Da. I ne mogu da kažem da me je bilo šta pomerilo, iskreno, šta god je, a svašta je bilo. Tu je bilo stvarno jedan arsenal i izmišljenih stvari i pojačanih i spinova, naravno. Ali ja sam prvo svesna bila u što se upuštam. Svesna sam kakvo je... kakvo novinarstvo postoji u Srbiji. Svesna sam kakva je to tema koja je naj... Sve te teme koje su vezane, nešto što ima veze sa seksom, su uvek jako privlačene za bilo kakvu tabloidizaciju. Ali nema stida i straha, iskreno, da ti kažem, kada si apsolutno... Ja sam godina radila na tome, znači psihijatar, psiholog, mnogo razgovora. I onda kada ti potpuno razrešiš neku temu, koliko god da je duboka, bolna, do te mere da svako ko ne razume, svako ko ima neko pitanje, prvo pita iz neznanja i iz nekog svog viđenja sveta, a svako ko, ja sam shvatila da svako ko ne razume, ne skapira, da to stvarno nema veze sa mnom. Moje je bilo da ja ispričam istinu i da kažem ono šta imam da kažem. I svesna si kad apsolutno stojiš iza nečega. Da nema... Pa to je kao kad... Ne znam, dešava se, odigraš u nekom projektu. Pa ti se malo ne sviđa. A opet moraš da staneš. Pa te onda neko iskritikuje ili iskritikuje projekat. Pa ti odmah nekako... Znaš, pa bi malo da izneseš. Kad si siguran u neki projekat, evo da se vratimo na Tomu, na primjer, da je to dobar projekat, sutra da neko kaže, užasan je film, ni sve, ti kažeš, ma dobro. Kao što i kad pročitaš neku mega neistinu u novinama o sebi, da bi bude smešno. Jer ili nema veze s tobom, ili ako ima veze, ti moraš da stojiš iza toga. Najviše umeju da zabole, ali to mi se pre dešavalo, neke srednje stvari. To kad ima malo istine, a više neistine. Pa je deo tebe tu, a deo nije, pa kako ti sad da se s tim... A ni da kreneš da objašnjavaš i ni da ne objašnjavaš. Ali mi smo recimo radili u našem programu danima tu temu, zato što je meni lično monstruozno to i vrlo namjerno ću upotrebiti taj izraz da neko sprema decu, ti si tu školu upisala sa koliko godina? Sa 11, ali ajde da pređemo na... Ne, ne, hoću, nego samo hoću ti kažem ovo. Sve ćemo, neću ušte da ulazim u to. Nego smo radili tu temu, prvo, legalizacije tih škola u smislu da li sa decom rade ljudi koji su obučeni za rad sa decom. Ljudi koji imaju licence. Pa onda, način na koji se sa decom postupa u određenom periodu, u određenom uzrastu. Dakle, sve su to faze gde su psiholozi, recimo i u emisiji, govorili da... Da potpuno, da je velika razlika da li neko radi sa decom od 5 do 10 godina ili od 10 do 15 godina i sve su to teme koje si ti pokrenula i koje su danas došle u fokus od toga da li može da postoji škola glume bez da je licencirana od strane ministarstva. Da li postoje licence za predavače jezika? Da li misliš da licenca rešava? Ne mislim, ali mislim da je mnogo rupa u sistemu koje dovedu do problema. I da se tek kada se desi problem
mi osvrćemo na sve to što nije valjalo u tom celom sistemu koji smo godinama svi podržavali. Nemam ništa da ti kažem drugo, osim da su ovo neke stvari koje su van sistema. Zato su i tako, zato je o njima malo i pričano, jer mislim da je mogao da ih objasni, plasira i kaže samo neko ko je tako nešto prošao. Zato što ovo su stvari koje nemaju veze sa sistemom. Ovo je nešto o čemu se mora pričati kao o vrsti vaspitanja. S jedne strane, naše, ne znam, mlađih dece, mlađih drugarica. Pa da, ali te mlađe drugarice gledaju danas, recimo, advokate, pa i u mojoj emisiji, koji kažu ko će da dokaže bilo koji čin silovanja i seksualnog zlostavljanja posle nekoliko godina. To se prijavljuje odmah. Vrlo lako. Prvo, retko se prijavljuje odmah, jer to je takav jedan stres i nekako nije to... Ali postoji jedna sada nova metoda, koju mislim da treba svi da znaju, koja se zove sudsko veštačenje. Dobro. Koja je apsolutno jedan validan, da kažem, prilog tom dokazivanju o nekom nedelu. Što znači da vi, kada se upustite u sudski proces, u jednom trenutku se pojavi tim stručnjaka, psihologa i psihijatara koji više sati, ne samo što vas preispituju, odnosno pitaju sve o slučaju, tačno, i o vama uopšte, i na kraju se čak rade i vrlo na svetskom nivou priznati najprecizniji testovi ličnosti. O svakoj mogućoj osobini vaših kognitivnih sposobnosti, inteligencije, obrazovanja, da li ste skloni laganju, da li ste skloni preuveličavanju ili izmišljanju, kako. I onda kada sve to se spoji, vi imate u suštini jedan, mislim, nije to, kako kažem, postoji uvek suđenje, ali imate jednu vrstu dokaza koja kaže da, ova žena govori istinu. Isto to se sprovodi, veštačenje, i na čoveku koga ste optužili. Tako da to je vrlo važno da se zna, da to nije baš rekla kazala. Volela bih da takođe dodam da sve devojke koje su bilo šta slično preživele, osim što bi trebalo da posete psihijatra i psihologa i da ne misle da mogu same, jer ovo su problemi koji se moraju rešavati sa stručnim licem, da imaju na koga da se oslone u vidu institucija. Ja sam oduševljena i čak ne bih sada da kažem na loš način prijatno iznenađena, ali ne razmišljamo mi odmah da se tako obratimo prvo na tu stranu. Institucijama, jel? Da, institucije su prepune, to je moj sad utisak apropo ovoga što se događa, izvanredno profesionalnih, izvanrednih ljudi. Čak bi na kraju rekla i inspirativnih. Pa dobro, to je mnogo važno da kažeš, jer ovde žene misle da ako prijave nekoga, mislim, sad kažem misle, ne znam uopšte niko nam je više stvorio to mišljenje, ni tebi da si iznenađena, evo kad si sama na svojoj koži osetila da nije tako, evo pravo ti kažem ni meni koja isto tako nekako se uvrežila ta teorija, ma neću, šta bi trebalo da ide da se prijavljuje tamo, ko da će neko da se bavi time. A u tvom slučaju, ne samo u tvom slučaju, nego u mnogo slučajeva je dokazano da nije tako. I mi smo pisali, sećam se, i mediji su pisali o ženi koja je preuzela tvoj slučaj u policiji. Tako je. To je inspektorka Vesna Gašić-Stojković, koja je jedna od tih žena koje vas bukvalno inspirišu po svemu. Kad je vidite nekako, baš je divna, ali hoću da kažem da upravo je bitno i pričati sa ove strane o institucijama, zato što ja kada sam to objavila na svom Instagram profilu, naravno da me kontaktiralo puno ljudi koji su tražili nekako da dođu u kontakt sa njom. I mogu reći da se, da, oni su spremni. Ovo nema veze s tim, sad je ovo bilo atraktivno ili strašno, pa se bave nama. Nego,
su se pokrenuli novi slučajevi. Naravno, pokrenule su institucije u vidu fakulteta unutar svojih, što je predivno, pogotovo Fakultet dramskih umetnosti, koji je započeo to momentalno posle svega, i takođe Fakultet u Zagrebu i tako dalje, i drugi fakulteti, jer se svašta izletelo, kao što smo videli. Ali da, pokreću se slučajevi i vrlo imamo na koga da se oslonimo što se tiče institucija. Kada je juče Aida moja pričala sa tobom, onda si rekla da postoji nekoliko koraka u ovakvim slučajevima i u rešavanju problema, da je za tebe najvažniji onaj treći, kada u stvari tražiš rešenje. Pa ne, on mi je bio prvi najteži posle ovih. Mislim, bio mi je jako težak, zato što su te... Opet kažem, kao što sam ja tada, kada mi se sve to dešavalo, mislila da sam jedina osoba na svetu koji se to dešava, jer nikada ništa slično nisam čula, ni u jednom razgovoru. A kako si shvatila da nisi? Pa zato što sam imala osjećanje da se to samo meni dešava i da sam ne da... A ovo sada je... Kako sam shvatila da nisam, pa kad sam ja počela da pričam. Je li tako? Da. Pa da, zato to mi je neverovatno. A onda, da, a onda kada počnete da tražite rešenje za nešto što se u Srbiji nikada nije desilo, i taj put traje. Ili bar ne znamo da se desi. Ili barem ne znamo, da. Ili barem ne znamo da se desi. Tako da to jeste, da, to je... Ja samo mislim da je neophodno da shvate uopšte žene kod nas da ovo nije srpski problem. Ovo je i nije američki problem. Ovo je i ruski problem. Jer si ti rekla da postoji u Rusiji takođe... Ne, neverovatan broj žena mi se javio. Čak i iz Rusije, kada je taj moj intervju izašao u Tatleru. Pritom je interesantna stvar, pošto ja tamo nisam ni blizu, kako da kažem... popularnosti kao... Da, ne, ni blizu. Javile su mi se tri žene iz mog bliskog okruženja koje potpuno mi nije jasno bilo sa takvim pričama. Dve su prijateljice čije je zlostavljač isti čovek, a treća je potpuno odvojena, pritom ne mlade. Vrlo nisam nekako... I onda smo razgovarale o tome. Reći o nekim Rusima. Da, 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 pa naravno. Da vidimo, jer su one u stvari me kontaktirale i rekle mi sve to. Ne bi li ih ja možda posavetovala kako se u taj slučaj kreće, pošto su one pokušale nekoliko puta i nekoliko puta su vraćene. Ko ih je vraćao? Institucije, advokati? Ne, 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 advokati. A onda sam ja rekla, pa mora da krenu od institucija, pa je opet došlo to, ma ko ovo da je institucije? I evo sad, mislim, ne znam što da kažem, ali one sad su krenule. Pokreću. Znaš šta, za kraj, verujem da si potpuno svesna svega i mislim i toliko mi deluje da si čvrsta i da si sigurna u svoj dalji put na ovu temu i da ti je ostalo samo da svima objasniš i da pokušaš da objasniš onima koji te gledaju i kažu, pa... Ipak je ona Milena Radulović, ona je poznata. Na nju će obratiti više pažnje neko. Da kažeš ljudima da možda i nije baš tako. Da žene koje trpe nasilje i da ono što smo svi držali nisi sama i da sve te poruke koje šalju i javne ličnosti, ti si uradila mnogo više od toga, ušte ne poredim, nego hoću ti kažem, sve te kampanje treba da dovedu do toga ne da samo žene prijave nasilje, da prijave, ali i do toga da muškarcima ne padne na pamet da se tako više ponašaju sa svojim koleginicama, sa svojim drugaricama, sa svojim poznanicama. Ja mislim da je najvažnije to što sam ja javna ličnost služi samo za to da se ovo čuje. I... Kako kažem, to ima sad razne aspekte. Moj život se dosta promenio u poslednja tri meseca. Ali još je važnije da posle svih tih kampanja i reči koje nadam se da su stigle do ljudi, shvate da ako nije priča lančana ovako, da to mora da se zaustavi zato što već je nekako na nekom jednom, da često je lančana, ali na nekom jednom nivou. Neka ta...
ta Nisi sama kampanja i sve što je oko toga posluži za to da kada se te neke žene sada otvore nekome bliskom, momku, mužu, ocu, majici, drugarici, da oni se edukuju i shvate kako da ih čuju, ako se to već dogodilo. A ako se nije dogodilo, da mi kao društvo pokušamo da to nekako spremimo ljude da shvate u sekundi šta kreće da se dešava i da u sekundi odreaguju i pobegnu iz kanđi takve manipulacije koju zlostavljanje podrazumeva, zato što je uvek od strane bliske osobe. I uvek ti je teško da poveruješ da je to baš to. I da kad to, one ne moraju da idu, mislim, super je otići u policiju, ali to je kad su ovi veliki slučajevi. Ali kada, čak ako, znači ako nisu spremne na to, na suđenje, na bilo šta, da kada se povere nekom, kada nekome kažu da ih taj neko čuje na pravi način i da ih zagrli i da im kaže ono što je najvažnije svakoj žrtvi nasilja da čuje, a to je da počne sa rečenicom, ali nisi ti kriva. Toliko je lako, a toliko, jer uvek su 100 pitanja, pa kako, pa šta, ne, nisi kriva. E, onda možemo sve drugo da čujemo posle toga. Je tebi jasno posle svega da nisi kriva? Naravno, pa ne bi ja bila ovde. Dobro, pa, zato što, znaš, mnogo moraš, mislim, ja te gledam sada, toliko si jaka psihički, mislim, stvarno, onako, za divljenje, mislim, nevjerovatno, ja znam da je tvoja priča svima nama teško pala, a tako nekako jako pričati o tome, mislim, svaka ti čast. I mnogo ti hvala što si došla ovde da pričamo upravo ne o tome šta se dešavalo, jer mislim da to... Pa sve reče. To je ipak nešto što treba sud da rešava, ali mislim da je važno ceo taj put od momenta kada si rešila da prijaviš i da izađeš javno, pa do samog kraja kada ćemo dočekati svi da se stavi tačka na ceo ovaj slučaj. I ja sam bila, pravo da ti kažem, i u medijima su nekako svi insistirali na tom poštovanju te prezumpcije nevinosti. Znaš, ja je prvi put, recimo, u svojoj karijeri nisam poštovala. I nadam se da ćemo nekako svi dočekati da stavimo tačku na tvoj slučaj. Hvala ti, Milena, na gostovanju. Hvala te.